Uzi ovo! Pusti ga, vraćam se, pusti ga. Vidim, nemaš tu stup je tak tamo, slobodno ga pusti, bravo. Pa da. Pravi mi klip. Evo to, samo sam to htio. Ouu, lep som. Može, daj. Veliki usom. Veliki som, a? Ma ovdje bre. Nemoj da spustiš, umrsit ćeš mu kanap. Taj som neće da uđe u čerenac. Neće garant. Četka, brate, četka. Zajebano. Daj ga dule na kamen, kad se umori. Četka, baš četka. Srećko, izvadi moj štap ovaj. A? Pa daj da probamo, ali... Ne, Dušane, ovamo, ajde. Ovamo idemo. Dođi na ovamo. Pa neće on, dobro, čekaj. Samo kreni sa njim. Vujkane, ovaj štap malo me ujebe. A čekaj, vidio si ga ili čim si prišao? Ne bre, vidim ide mi konac. A. Ajde polako. Peđa. Pa probaj, ajde. Krenuo. Duš. Nećeš moći. Duva vetar. Nemoj da pokidaš konac. Kako se drži loše. Ne udara se kurac. Evo, pop. Peđo, pazi ti da mene. Ajde. Plaši se, vidi ga.
Aj sad. Tako nema. Ajde, idemo na ovo. Tamo bre, nemoj da isečeš konac bre na... Da prekinem. Ne, snimam. Ide. Samo tako bre. A nije nego veliki. Ne tako da se okrećeš. Jebem te, tako. Veća, idi ti dole, skroz. Siđi ti da mu dole. Pruži ga celog. Vidiš, on hoće da ide s tobom. Da. Samo da... I sad ti siđi dole, ja ću da ostanem gore. Ajde. No, on će da ga uvati ovdje. Ide. Evo, dolazi ti. Tvoje. Peđa, kako ga nisi uvatio jebot? Ajde, polako, sad mora da bude tvoj. Mora sad ovi uđe. Samo sa glavu, pusti mu, eto. To. Diži pravo tako. Ajde. Ma i ovog, bro, diži gore. Hoći svijet. Jeba majko. Twin Power kršten. Evo ga i samo ljaga.